Voditelj Mila Milošević je stigao u Belu kuću kako bi emisija Pitanja gledalaca mogla da počne. A prvi ko je probio led večeras bio je Edis Fetić. Šta ćeš uraditi ako Zilha počne da te ucenjuje sa decom? Jer je već počela. Neće me ucenjivati dugo, ne znam šta je to. Postoji sud koji će da određuje model viđanja. Viđat ću ih sigurno. Moje prirodno stanište je pored njih. Svako odlučuje sa kim želi da bude. Deca su naša, zajednička. Nema razloga da ih ne viđam. A i dobro je što se desio poziv. Pokazalo je da je sve u redu. Na najboljem mestu su. Ja sam posle rajskog vrta resetovao se, rekao je Edis. Ovo su stvari koje sam sretao u praksi dok sam završavao fakultet. Teško je da će doći do dogovora. Ovdje nema nazad. Sve je tu mnogo čudno. Ona 100% neće dozvoliti ovo. Nisu se oni emotivno razišli. U tom slučaju bi se najnormalnije javila na telefon. Čim su ovi snimci prošli u javnost koju on ima odavde, imaće ih ko bude želeo, rekao je Đedović. Ja nisam rekao da ću tražiti starateljstvo. Ja radim i imam obaveze. Ja nijukom slučaju se neću boriti da dobijem starateljstvo, a da ga ona nema. Ali viđat ću svoju decu. Mislim da ćemo se lagano dogovoriti. Ja nemam osjećaj da nekoga zanima sa kim sam ja i gde sam, rekao je Edis. Da li deca znaju u kakvom si odnosu sa suprugom? Glasilo je pitanje. Znaju to. Mislim da su oni suviše mali. Objasnit ću im sve kada izađemo odavde. Sve probleme sam rešavao dogovorom. Da biram između Dragana i dece, to se ne može desiti. Moja deca neće smetati nikom, rekao je Edis.